Nemamo često priliku da se nađemo u društvu brokera, ljudi koji trguju na berzama. E, došlo je i to vreme da prisustvujemo tom činu, zahvaljujući Milanu Sekuliću iz Bečeja. On je taj koji vuče u velikoj meri sve konce, pa između ostalog, zahvaljujući i njemu, cveće iz Holandije distribuira se širom Vojvodine. Sa svojom firmom U-Flora, Milan Sekulić je danas među najpriznatijim cvećarima u Vojvodini. I nema onog ko se bavi ovim poslom da nije čuo za bečejsku ikebanu i U-Floru. O tome naš domaćin kaže. Berza cveća se odvija u Holandiji, ima 4-5 berzi cveća, najveća je Alsmer. Ja kupujem u Alsmeru i u Westlandu, imam mogućnost u Alsmeru i u Westlandu. Moj radni dan počinje u 5:30, ustanem i pripremim sve za početak berze. Berza počinje tačno u 6:00, ima 16 takozvanih satova gde se to odvija. Prodaju se saksije, rezano cveće, zelenilo, potrepštine za cvećare, raznorazne. A prethodni dan, uveče, moram da markiram uveče, mora uveče zato što proizvođači donose robu na berzu. Roba mora fizički da bude na samoj berzi. Znači, proizvođači je donose do uveče, do kasno, do 10-11, i onda ja markiram. Kad oni unesu na berzu, onda se ona pojavi meni na listi da će to biti na prodaju sutra. I tada ja uveče markiram, imam mogućnost markiranja. Markiranje znači da me, kada dolazi, mislim da 10 signala imam pre nego što će doći na red, znači upozorava me da mi stiže to što sam ja markirao. To znatno olakšava posao. Inače ja kupujem skoro sve što je potrebno meni, mojoj firmi, za jednu nedelju, skoro sve sam. To je jako teško, jer u holandskim firmama su ti brokeri, rade samo par vrsta cveća i njima je to mnogo lakše, naravno da su oni sigurno i mnogo bolji u tom poslu, pošto moraju da poznaju samo jednu, dve vrste i tu im je kraj. Koliko dugo ste u ovom poslu? Pa ja sam dugo, od 1988. Smo mi počeli, radimo kao cvećara. Supruga je završila hortikulturu. Mogla je da se zaposli u to vreme u PIK Bečeju, ali nismo to želeli, otvorili smo cvećaru. Ja sam studirao ratarstvo, apsolvirao sam i kao da je pomogne malo i ostao tu gde jesam i ostao apsolvent. Šta se traže od cveća, Milan? Pa, šta trgujete na berzi? Cveće... Opre ste rekli ima, da imate kompletnu široku lepezu, ali šta... No, ima apsolutno sve, znači šta god ko traži, može da se donese. Kod nas je to, ako gledamo šta su trendovi, to je išlo vremenom, se menjalo za sve ove godine koliko sam u ovom poslu. Sad je trend ono ruža već duži period. Ruža je artikal broj 1 u cvećarstvu. Kod nas, nažalost, se traži cena. To je prvi faktor. Prvi, maltene, jedini faktor i to je jako teško uklopiti. Znači da bude dobra cena za naše tržište, a uz to da bude i jako dobar kvalitet. To ga mi je jako teško uraditi. Ali to je berza, pa nekad ja koristim te prilike kad nije velika potražnja u Evropi rezanog cveća, onda cene padaju i to drastično padaju. Znaju da padnu i po 400-500%. 4-5 puta unazad da padnu. Isto tako znaju i da odu gore. E, kad padnu dole, onda ja se trudim da kupujem baš to kvalitetno cveće što nemamo priliku uvek da radimo.
bar jedan deo godine da imamo ono što cela Evropa koriste. Ja brzo prelazim satova na sat, tražim ono da mi nešto ne promakne. Markiram ja, ali neke stvari ne markiram, nego neke stvari ni ne možeš, ono, ne mogu ja da predvidim. Ja markiram uveče nešto, a nešto nisam markirao, na kraju to što nisam markirao bude mnogo jeftinije nego drugo, znaš. To ono, nema, ne postoje pravila, ima određena pravila, to su ti špicevi neki kad su neki, zna, bitni datumi, ali ponekad nema pravila. Ponekad, da, i onda, recimo, cveće, pogotovo ruže, zavisi od dužine drške, cena. I sad, desi se da 80 cm, na primjer, to Nemac i mi kupujemo, zato što kod nas se traži i onda, si, onda sam kao dobar na tržištu i šta ja znam, kad donesem sa dužom drškom. Ali Nemac neće da kupi, on zbog transporta zauzima mesto. Znači, on ide na 50, 60 cm, on se to lepo slaže u onim kolicima i on to tako nosi i to je pravilo. I ponekad ja kupim 80 cm toliko ružu, jer ti nije nego veliko 35-40 cm. To je znači, nema neka pravila. A obično je skuplja ta ruža. Ovo će mi trebati, to su sitni detalji, to je rezani cvet, ovo kraspedija se zove, koristi se tako za aranžmane, za venčane bukete i tako, volu cvećari da koriste i to mi treba za sledeće, ne samo jako skupo, ne znam da platim toliko, bit će jeftinije. Svaki taj gong je neko nešto kupio, a? Da, to je, ne, gong mene upozorava. Da mi pristiže nešto što sam ja markirao. Ovdje sad prebacujem se sat na sat. Eno, moj drugar mi zove. Inače, on je tu non stop sam kad radim i pravim i društvo. Pojma nema, ja ne mislim tako, ovim poslom možeš lako da se bavi, ali mogu da kažem da treba da imaš ogromno iskustvo za ovo što ja radim. Moraš da znaš i proizvođače, menja se svakodnevno, ja ne mogu da ispratim. Ja ne mogu da ispratim koji sam evo već 30 godina u ovom poslu i jako je teško. Naprimjer, svoje vremeno, 90. godina, 95. 6. i ova firma, kako se zove, Mišković, Delta, su pokušali, tamo smo kupili, su pokušali u ovom poslu i on toliko problema ima da su odustali vrlo brzo. Znači, nije bitan moć i novac da bi se ovim bavio, nego stvarno treba mnogo, tu, mnogo iskustva, znanja. Ja sam odlazio ranije, ono, dok je to funkcionisalo faksom i mailovima, ja sam odlazio u Holandiju svaki godin više puta, moraš tako, da si u toku. Sad više nemam potrebe, apsolutno, da idem. Šta je Juflora danas i šta je Ikemana danas? Ajde, da počnemo od Ikebane, pošto je odatle sve počelo. Mi se trudimo, to jest, trudili smo se jedno vreme zajedno, sad smo, i dalje smo nas dvoje zajedno, ali poslovno smo posebno. Mnogo smo, stvarno smo se mnogo trudili, putovali po svetu, najviše Mađarska, tu neki trend nama dolazi u cvećarstvu, dolazi baš odatle od Mađarske. Ponekad ih mi prevaziđamo ovde, ne mislim na nas, na Ikebanu, nego ošte na Srbiju. Znači, puno smo putovali, puno moraš da se edukuješ, moraš da si stalno u trendu, trendovi se menjaju godišnje, polugodišnje, stalno je nešto novo se izbacuje, pogotovo te repromaterijali.
Moja supruga je i dalje to nastavila, stvarno, mi nismo više mladi, ali i dalje sa nekim tim elanom radi. Jako je teško, jako je težak posao, pogotovo u cvećari, i moje nije lak, ali njen je još teži. Ove, ima te špiceve, evo sad je momentalno baš taj špic, 1. novembar, mnogo truda, mnogo rada. Zarada nekad je bila jako lepa u ovom poslu, sad više nije kao ni u jednom drugom, mislim da je tako svuda, svi moramo da mnogo više radimo, mnogo više truda da bi zaradio, ajde da kažu, za pristojan život. Ove, ikebana je, znači, ja mislim da je u nekom sam objekat, opremljenost i sve u vrhu je nekog, ovaj, u Vojvodini, u nekom, kad bi se to rangiralo. Juflora ima značajnu ulogu u ja ću morati usputi da stisnem nešto, ne mogu i da pričam, ovaj, ako uspem da kupim, jer sad baš, ovaj, Juflora ima svoje mesto u novojođanskom tržištu, funkcionišemo dugo, ovaj, funkcionišemo dugo, jedna od prvih firmi smo na ovoj teritoriji, privatnih firmi koje su se pojavile, ovaj, u ovom poslu. I ja već sam razmišljao o nekom penzionisanju, međutim, moj sin, ovaj, je počeo da radi, da, počeo je da radi u moje firme u Juflori, i video sam da on pokazuje svojim trudom i voljom i sve, da želi to da radi. I onda sam ja dodao malo gas, mada mi, kažem, već u ovim godinama ne prija toliko, ali eto, to je neka budućnost njegova. To je mali porodični biznis, mi imamo 7-8 zaposlenih u firmi i to je to. Šta znači internet? Šta znači pamet naših ljudi? Najbolje govori ova naša priča iz Bečeja. Priča koja hrabri i druge da krenu angažovanije i smelije u brokerske vode, jer je to uradio Milan Sekulić na najbolji način. Svakako da iz ovog razgovora sa našim sagovornikom došli ste do određenih zaključaka, kao što smo mi po prvi put svedočili kako se trguje na svetskim berzama cvećem. A kad je Milan Sekulić u pitanju, on je svestran na svim poljima, pa tako nosi državni grb Srbije, jer je član reprezentacije u pecanju. Sve to govori da smo imali pravo što smo zabeležili ovu priču koju privodimo kraju. Zahvaljujući se Milanu Sekuliću na gostoprimstvu i svemu onome što je kazivao za emisiju Otkos.